Ето, добила сам малу пицу. А код мене средня, нормална пица. Девојке, ја сам добила огромну пицу. Па, ја прва починјем. Брзо ќе појести ову бебицу. Али барем се сигурно нечу испрљати. Овде има само пар залога. Наставени. Јао, тачно. Загледала сам се у тебе и пала ми на памет супер идеја. Сачу и сече своју пицу, али не на троуглове. То је превише досадно. Желим спирална пицу. Да ли је неко икада је овако? Наравно да не, јер је то моја ауторска метода. Ово је врло брз начин да појдете пицу. Јасти троуглове више ни модерно. Ето, Нэнси, са ти. И ја сам смислила нешто занимљиво. Поређећу сва пачета пице један на други. Онда ћу добити пицу торту. Готово. Сада могу уживати укусу. Девојке, пица екстра. Само што ће баш дуго јасти. Хоћете ме сачекати? Джил, имам идеју. Нэнси, хајде, хајде, можеш ти то? Ти си борац, Нэнси, не одустај. Хајде, хајде. Да, да, ја сам борац. Моћи ћу да појдем све. То, појела сам. Да, Джил, помогли смо јој. Нэнси, свака част. Јао, опет сам добила малу храну. А код мене велика лизалица. Погледај моју, то се зове велика лизалица. Джил, каква је то мрвица у твојим рукама? То није мрвица, то је моја лизалица. Добро, нека је мала, али и далје је укусна. Ей, види, Джил, она једе празен штапић. Ей, шта се смете? Јој, нема више, а тек сам почела. Нэнси, са ти. Јао, тачно, са ћу је отворити. Брзо и лако. Јао, Ени, извини. Дакле, где сам стала? Како укусно. Питам се, кад ће се завршити? О, имам идеју. Шта, чаша? Да, да, потребно је само мало додати ватре. Девојке, сад ће бити вруће. И ево, моја велика лизалица се претвара у сладко пиће. Пробат ћу. Никад нисам пробала лизалицу у течном стању. То је чак и боље него обична лизалица. Нэнси, пази шта радиш. Поред тебе се плашим за свој живот. Превише причаш, Ени. Боље једи своју лизалицу. Тачно, тачно, јер ја чекам да ја пробам. Јоу, како је тешка. Девојке, не могу је подићи. Помозите ми. Вуци, вуци. Не могу више. Овде је потребан или неки гигант, или... Чекић! Девојке, пазите се. Сад ће ова лизалица добити батине. Ето ти. Још неколико удараца. Сигурно ће се разбити. Остало још мало. Хајде. Ето, лизалица се распала. Знала сам да неће издржати моје ударце чекића. Сад ћу пробати. Прелепо. Хоће још, и још, и још. Остало је сасвим мало, појешћу све мрвице. О не, добила сам најмању флашицу коле на свету. А код мене је напокон нормална порција, задовољна сам. Погледајте овде, благо мени. Јоу, Нэнси, јадна ти, немаш среће. Не слушај, флашице, ти си најслађа на свету. И сигурно си најукуснија. Да, знала сам. Прелепо, желим још. Што? Нема више? Не брини, Нэнси, имам ја колу. Наставит ћу да пијем уместо тебе. О, да, то је лудо укусно. Чекајте, има још на дну. То је најлепши део, морам појести све. Јој, мој прст, заглавио се. Сад ћу ти помоћи. Хајде, излази. Нэнси,
Sad ću sve uraditi. Treba nam ulja? Dođi kod mene, prstiću. Spasit ću te. Tako je. Eto, sad ga možeš izvući. Eto ga. Nema na čemu. Eni, sad ti. Sad ću. Otvaram. Jau, opet teško. Zašto je sve veliko uvek tako teško? Ali to je super ukusno. Devojke, ne želim da se hvalim, ali to je predobro. En, malo si se umazala. Šta kažeš? A to? Ma nema veze, sad ću te sve polizati. Opet imam najmanju čokoladicu. A meni će i ovo biti dovoljno, super. Devojke, pogledajte koliku čokoladu sam ja dobila. Ogromne. O, imam ideju. Za malu čokoladu mi treba mala kuhinja. Treba mi mala šerpa. Stavit ću je na šporet. Mali šporet, naravno. A unutra ću ubaciti svoju čokoladu. I naravno, dodat ću mleko. Uključujem šporet i čekam. O, počela da se topi, super. Napravila sam toplu čokoladu. Sipat ću je u malu čašu. To je tako slatko. Čak mi je žao da probam to, ali ipak hoću. O, da, ukusno. Ja sam završila. Ko je sljedeći? O, ja ću. Oslobađam čokolade od viška i grizem. Šta može biti bolje od takvog načina? Eto, završila sam. Što nije u redu? A dugo nisam jela čokoladu. Poželela sam je. A kako ja da pojedem svoju čokoladu? O, ideja. Devojke, gledajte pažljivo. Trik. Wow, bez omote je još lepša. Počinjem. Skupila sam svu svoju snagu da bih što bolje izmrvila ovu veliku čokoladu. Nancy, pa ti si kao Hulk. Jel vidite ove ruke? Oni će sada stvoriti umetnost. Eto, čokoladna kućica. A sad je vreme za degustaciju. To je prelepo. O, ideja. Gledajte, u kući sam. Ovaj krov je baš ukusan. Devojke, ne gledajte me tako. To je moja čokolada. Sama ću je pojesti. Juj, a zidovi su baš teški. Ali ukus je ekstra. Ostalo je sasvim malo. I posljednje pače. Gotovo, završila sam. Da, konačno mi se posrećilo. Veliki Oreo kolač, cool. Wow, blago tebi. A mi nismo imali sreće. Ja sam dobila najmanji kolač. U redu, sad ću ga probati. Prvo ga moramo kupati u mleku. Probat ću. Jao, divno. O, ostalo mi je mleko. Popit ću ga. Devojke, za vašu lepotu. O, mleka ima baš puno. Popit ću sve. Baš je ukusno. Šta je? Ko je sljedeći? Nancy, hajde. O, tačno. I ja sam na redu. Kakav miris. A kakav je ukus? Divan. Oreo bez mleka nije pravi Oreo. Kapetan Oreo kreće u daleku mlečnu plovidbu. O, ne. Kapetan Oreo se izgubio u mlečnom okeanu. Naći ću te. Hej, šta ti je? Joj. A evo kapetan Oreo. Ipak ću vas pojesti. Nećete pobeći od mene. Da, završila sam. Jill, ostala si samo ti. Da, znam. Ali ova čaša mleka je premala. Okej, ipak vredi pokušati. Ups, nešto nije u redu. Jill, čaša je premala. Nema veze, imam ideju. Samo ću sipati mleko na kolač i to je to. A sad mogu probati. O da, devojke, to je ukusno čak i bez mleka. A šta je unutra? Pridrži to, En. What? Najukusniji deo je punjenje. A ja imam ga 100 puta više nego vi. Obožavam Oreo. Da, oduševljena sam. Ne mogu da stanem. Fuh, izgleda da je to to. O, super, velika lizalica. A šta je kod vas? Moje je najveća. A ti si dobila mrvicu? Pa da, male, ali sigurno ukusna. Sad ću je probati. Nije loša. Sa ukusom jagode. Yummy.
Kako slatko. Vidi šta radi. Ej, šta je bilo? Zašto se smete? Ja sam već sve pojela. Pa dobro, hajde, jedite sad vi. Okej, sad ja. Skidam omot. Moja lizalica je jako ukusna. A šta je kod tebe? Tvoj omot. Jao, izvini. Ali ovdje je moja lizalica. Moram je pojesti. Odličan ukus. Jao, ne mogu da zagrizem. Pa i nije bilo baš mnogo. Ej, opet ti? Opet si poverovala? Hajde, kreni. Jao, kolika lizalica. Ej, a zašto neće? Šta da radim? Zašto ne mogu da je podignem? Previše je teška. Fuh. O, smislila sam nešto. Uzeću naočare i, naravno, čekić. Šta ćeš da uradiš? Sad ćete videti. Da, a bilo je divno. Sad ne moram podizati celu lizalicu. Mogu uzimati pomalo. Kako slatko. Topi se ustima. To je stvarno predobro. Oduševljena sam. Poješću sve. Neverovatan ukus. Pa, skoro sam sve pojela. To je bilo divno. Ups, i još jedan slatkiš za kraj. Obožavam slatko. Ja sam najbrža. Jao, šta je to? Tako malo. Kod mene je obična kola. Oho, šta je to? A ja imam veliku flašu kole. To, dobila sam glavnu nagradu. A ti, ti svoju mikrokolu. U redu. Sad ću otvoriti flašicu. Moram probati. Oho, to nije kola. To je žele. Sigurna sam da je to jako ukusno. Da, nevjerovatno. Obožavam žele. Posebno sa ukusom kole. Hej, šta? Nema više? Šteta. Zaista imala si baš malo. Pij. Okej. Okay. Šta je kod mene? Da, dobila sam punu flašu kole. Ovo je sjajno. Wow. Popiću sve. Mislim, poješću svu ovu flašu. Ja, kako lepo. U stvari, ostalo još malo. Treba to nekako izvaditi. Jao, moj prst. Zaglavio mi se. Kako da ti pomognem? A, smislila sam. Ulje će definitivno pomoći. Sad ću ti sipati ulje na prst. Smiri se. To će 100% pomoći. Eto, vidiš, tako je bolje. Hajde da probamo. I to je to. Fuj, sad mi je prst masan. Pa šta, bitno je da nije povređen. Fuj, kako gadno. Moram ga obrisati. Da, tako je. A tvoje kole već negdje nestala. Hej, to je moja velika radost. Sad ću je uzeti. Juj, tako je teško. Kako ukusno. To je božanstveno. Šta to radiš? Prestani. To je najukusnije što sam ikad jela. I još malo. O ne, ti si kao prase, fuj. Baš me briga. Presrećna sam. Bilo je jako ukusno. Super. Ja sam prva. Da vidimo šta je tamo. Zašto je tako malo? To nije fair. Hajde, otvori svoju. U redu. Vidi, moja pizza nije mala. Zadovoljna sam. A sad ja? O, dobila sam najveću pizzu. Cool. Oho, kolika je. Hajde, ti prva jedeš. Okej, ali tu ima bukvalno za jedan griz. Pa šta da se radi? Poješće. Joj, tako je ukusna, ali tako mala. Kakva šteta, već sam sve pojela. Sad ja? Kako da je pojedem? O, smislila sam nešto. Savit ću je ovako i jesti od početka. O, da. Jedva čekam da probam. Sir se topi ustima. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja.
To je to. Zadovoljna sam i sita. Super. Hajde sad ti. A ja ću napraviti super sendvič. Pojašću nekoliko pačeta odjednom. Tako je. Pizza je odlična. Obožavam kobasicu i sir. Ekstra. A vidi kako jede. Iskreno, već sam se umorila da jedam. Moram se ubrzati. Moramo podržati drugaricu. Gde su kačketi? Hajde, hajde! Šta? To je pizza maraton i u njemu je Lila šampion. Hajde, napred, napred, go, go, go! To, pojela sam ovu pizzu. Juhu! Joj, opet sam dobila malu hranu, zašto? A kod mene srednja čokolada. Jeste videli moju? Ogromna je. Tvoja i tvoja i moja. Ti počinješ. Yes. Pa za malu čokoladu uzet ću malu šerpu i malu flašicu mleka. To je to. Napravila sam prelep čokoladni koktel. Sa zadovoljstvom ću ga popiti. Mnogo je dobar. Obožavam čokoladu. Prelepo. Jao, a šta je to ovde? O, čokolada. Odlično piće. Da, to mi treba. Popila bih još 10 takvih koktela. Hajde, sad ti. Dobro. A ja ću samo da pojedem ovu čokoladu. Tako je cool. Mnogo mi se sviđa. Topi se ustima. Neverovatno. Možeš da paziš malo? To je nerealno. Hajde, jedi sad ti svoju čokoladu. Come on! Ojoj, tako je velika. Neće mi stati usta. Moram nešto da smislim. Znam šta ću uraditi sa njom. Podelit ću je na komade i sastavit ću ih ovako. Eto. Yes. Ispala je kućica od čokolade. Gledajte. Napravila sam prelepu kućicu, zar ne? Rado ću je pojesti. Da, sad će mi sigurno stati usta. Wow. Kućicu je definitivno mnogo lakše jesti nego celu čokoladu. Oho, hoću ja malo. Daj mi. Žao mi, ali sam već sve pojela. Hajde, sad ti otvaraš. Come on! Wow! Wow, kolači sa mlekom, to je cool. A šta je kod tebe? Joj, dobila sam tako mali kolačić. Jedva ga vidim. A šta si ti dobila? Okej. Okay. O, kakav velik kolač. U redu, ti prva jedeš. Yes. Šta da radim s ovim? Dobro, ubacit ću ga u mleko. Tako je. Barem će dobro upiti mleko. 1, 2, 3. To je to. Nije loše. A sad ću popiti mleko. O da, obožavam ga. Baš je lepo. Kada ćeš naučiti da jedeš? Popit ću sve do kraja. To je bilo divno. Zadovoljna sam. Hajde, ti si na redu. O, tako lepo miriše. Ups, kolač mi je pao u mleko. Šta da radim? Okej, popit ću to sve. Da, odlično sam se snašla. Hej, ne može tako. Pokušat ću da ga izvadim. Možda tako. O, upilo je mleko i postao veći. Super. Yummy. Ostala si samo ti i tvoj veliki kolač. Devojke, znam da mi zavidite. Imam tako veliki kolač, ali baš malu čašu. Nema veze, smislila sam nešto. Sipat ću mleko u sredinu. Tako je. Cool, to je baš lepo. O, da. Oduševljena sam. Hoću i ja. Bilo je ukusno, ali sad se osjećam loše. Juj, kakav užasan miris. Hej, zašto? Devojke, šta je sa vama?
То е киндер! Чекаю нас поклони унутра! Велике поклоне! Огромне! Да видимо шта е код мене! Шта? То е превара! Сирово јае? Али хтела сам играчку! Сад се боим да пробам! Мислим да је то чоколада! Има још две такве бебе овде! И ту е превара! То су сирово јае, фуј! Не желим да једам сирово јае! Тако је, могу да одгајам пиле! Шта то радиш? Ускоро ћете сазнати! Види, јае се помера! Vidite, ovo su prave piliće. Tako su mali i slatki. Jau, kakva lepota. Hajde da saznamo šta je ispod poklopca. Sad ću da vidim. O bože, možda mi se učinilo? Ne, nije. Tamo, nema ničeg strašnog. Hajde, pogledajte. U redu. Fuj, pa to je... I kod tebe isto... Fuj, to je! Da znamo šta je to! Jako smrdi! Ja još imam najviše! Možda je to čokolada? Kod mene ne smrdi! Julie, bolje nemoj! To je stvarno čokolada, tačnije Nutella! Ja je obožavam! Probaj moju! Hajde, ne plašim se više ničega! Sve je to Nutella! I vrlo ukusna Nutella! Evo, sine, probaj! A, fuj. U stvari, ni fuj. Ukusno. Dobio sam najviše to. Daj mi malo. Tako je, Ema, izvoli. Fuj. Jo, ni fuj. Daj mi još. O, ne, riba. Gadna je i smrdi. Ema, počni. Daj, ma, hajde. Ja? Pa dobro, barem imam najmanju ribu. Fuj, to je odvratno. Ostine, sad ti. Okej. Ne, ne mogu. Smrdi. Bolje da je pustim. Neka živi. Ne želim da ubijem jadnu ribicu. Julia, sad ti. Imam ideju. Sad će biti kulinarsko remek delo. Miriše nevrovatno. Hoćemo da jedemo. Sad čekajte. Izvolite. Sumnjam da ste jeli nešto lepše. Pitam se šta ćemo dobiti ovaj put. O, čoveče, samo jedan i tako mali čips. Ogroman je. A ja imam bebu. Ne samo ti. Pogledaj mu. Spremna sam da ga progutam. Zašto me tako gledate? To je jako ukusno. Nije ni kod mene loše. Ali vrlo malo. I nešto mi se zaglavilo u zubima. Julia, hoćeš li da podelimo na dvoje? Ne, pitaj Emu. Stvarno je ukusno. Ema, podeli se sa svojim najboljim prijateljem. Nikad. U redu. Znam kako da učinim čips još boljim. Sos. Eto ti. Pa, stvarno je ukusno. Julia, posluži se. Jao, izgoreću. Držite me, sad ću pasti. Polako, svi ćemo da patimo. Ja ću da počnem. Ups, paprika želi da izađe. Jao, dajte mi vode. Izvoli. Uzmi moju, ne moju. Rekla sam moju. Smirite se, dajte mi obe. Hvala. Julia, jedi. Ja, možda ipak ne. Jedi to brzo. Dobro, dobro. Jao, ja sam kao zmaj. Kao da su me izvukli iz požara. Sad, Ema. Mislim da treba da idemo. Slažem se. Jaka sam, mogu ja to. Što? To su bombone. Crvene, moje omiljene.
Карине, сидите там. Один, два, три. Ёлта, све, таку мале лубенице. Я имам баш велику. А я сам майстор у чищенню лубеница. Ово изгледа страшно. Изгледа као да сечеш люде. Погледайте, каква чиста лубеница. Што је било? Я немам више лубенице. Да ли сте знали да можете проверити зрелост куцања? Пазите се сад. Јао, пустите ме. Не видим ништа. Сад чекај. Нешто неће. Шта да радим? Мислим да знам. Ако не можеш скинути лубеницу, мора ћеш живети с њом. Тако је боље. Још увек не видим ништа. У помоћ. Види, то је броколи. Обожнавам га. Ой, како жваћеш ову траву? Мени се баш свиђа. Свиђа ово? Ти си луд. Ја ћу да почнем. Ово чак и изгледа одвратно. Укус је још гори. Морат ћу ја. Јао, повратићу. Уј. Хајде овамо. Добро је. Јао, нисам знао да можеш тако. Сад једем ја. Време је да поједем свој шешир. Броколи је веома здраво. Сад сам постао јачи и здравији. Дакле, нова рунда. Тако мали колачић. Тако је, имам чаробни пиштолј. Тако је боље. Дај ми и мени треба. Јуху, види, успело је. Погледајте како расте. Много ми се свиђа. Прелепо је. Сад сам ја. Питам се колико ћу моћи да повећам колач. Хајде да се знамо. Погледајте како брзо расте. Шта? Где је? Упс, нападнут сам. Изгледа да си претерао. Тако мала пица? Немам среће. А ја имам средњу. Ого, кул! И ми желим огромну пицу. Како да не? То изазов свако једе оно што је добио. Ко ће почети? Ја ћу. Ове мрвице ми сигурно неће бити довољно, али то ипак боље него ништа. Прелепо. Стварно? И ја едва чекам да пробам. Имам идеју. Користит ћу посебан нож за пицу и направити спиралу. Готово. Тако је много укусније. А пица као да се не завршава. Невероватно. Забавен начин једења. А ја ћу поређати сва пачета да би их добила једно велико паче. Изгледа екстра. Али плашим се да нећу појести то. Да ли мислиш исто што ја? Хајде. Само напред, Бритни. Можеш појести то. Веремо у тебе. Са таквом подршком могу све. Хвала вам, девојке. Уф, то је теже него што сам мислила. Хајде, не одустај. Остало још мало. Добро, добро, сад ћу. Остало још мало. Завршила сам то. Честитамо. Бритни, најболја си. Хвала, девојке. Волим вас. Јоу, опет сам добила малу храну. А мени одговара средња милка. Погледајте каку велику чоколаду ја имам, девојке. А Ема опет има најмању порцију. Баш да, али је веома згодно јести. Спремит ћу своју мрву у мини кухинји. Узет ћу шерпу и уклјућити шпорет. Воу! Сара, дај мени да видим. Наравно, изволи. О, како сладко. Сад ћу истопити чоколаду. Треба је стално мешати лопатицом. Онда да дати млеко. И скувати леп какао. Ох, какав мирис. А време је да пробам своје ремегдело. Једва чекам. Мали прс горе.
Tako to rade u visokom društvu. Ukusno, ali veoma malo. Gledaj, Emu, tako je važna. Jel' tako? Hajde da vidimo kako ćete vi jesti svoje čokolade. Slobodno. Toliko obožavam čokoladu da sam spremna da je jedem za doručak, ručak i večeru. Neverovatno. Britney, gde su ti maniri? Jao, izvinite, zanela sam se. Sara, sa ti? Hej, već si pojela svoju čokoladu? Dođi ovamo, slatka moja. Otvaram. Sad ću napraviti od ovoga slatku čokoladnu kuću. Ali prvo treba saznati veličinu uz pomoć merne trake. Sve jasno, sad mi treba testera. Nemojte se plašiti, znam šta radim. Krov je spreman, a zidovi također. Super, oduvek sam htjela da imam čokoladnu kuću. Oho, to je baš dobro. Da, da, konačno mogu probati. Jedva čekam. O, da, perfekto. Ej, u čemu je stvar? Ko vam je dozvolio da dirate moju kuću? Ej, vi, sklonite se odavde. Oro, to volim. Pogledajte kakav kolač je Sara dobila. Baš smešno. To je tužno, a ne smešno. O, da, konačno mi se posrećilo. Sara, tvoj kolač je zaista smešan. Dobro, ne ljuti se. Možeš ga prva pojesti. U redu. Nadam se da ću pronaći ovaj Oreo u svom mleku. Ups, uzalud sam to uradila. Kako ga sad izvaditi? Eto, sva ruka mi je u mleku. Morat ću popiti mleko da bih našla kolač. A! O, ne! Tako si smešna, ajoj! Pa vidi, evo tvoj kolača. Super, tako sam ga htjela pojesti. Hvala, Britney. Baš je lep. Britney, sad je tvoj red. Odlično. Kakav miris. Ideja. I ja ću baciti svoj kolač u mleko, ali promešat ću ga slamkom da bi ispao koktel. Prelepo. Oduševljena sam. What? Ups. I mi se još. Ema, sa ti. Aliluja, napokon ću se najesti. Wow, kakav težak kolač. Neće ući u čašu. Šta da radim? O, smislila sam. Potrebno je smanjiti kolač da bi ga umočila u mleko. Sad ću uraditi to. Odlično mi ide. Obožavam ovo punjenje. Dakle, gotovo. Sad je Oreo savršene veličine za moju čašu. Jedva čekam da okusim taj omekšani kolač natopljeni vrućim mlekom. Oduševljena sam. Super, Ema, svaka čast. A stanite, to još nije sve. Ostalo mi je mleko. Sad ima ukus kolača. Odlično, sad sam sita. Samo 4 cm rezanaca. Prokletstvo. I ja sam očekivala nešto veće. Wow, ja sam potpuno oduševljena. Oho, koliko si dobila? Da, da, blago meni. Sara, počinješ. Da ne bih isprljala ruke, koristit ću štapiće. Divno. Sad ja, da. Nezgodno mi je jesti štapićima. Bolje jesti nudle jedna po jednu. Gledajte. Odlično mi ide. Probudi nas kad završiš. Devojke, završila sam. Šta je? Završila sam. Konačno, na mene red. Joj, to je čudno. Nemate vi pojma. Tako je jesti mnogo zgodnije. Štapiće su igle za pletenje, a rezanci su konci. Oho, vidi. Britney isplela šal od rezanaca. Kako izgleda? Neverovatno. Da, da, moderno i ukusno. Obožavam kornfleks sa mlekom. Ova izgleda baš slatko. A ja sam dobila srednje pakovanje. To blago meni. Dobila sam najveću porciju. Ajoj, moje pakovanje je tako malo. Da li ima nešto unutra? Super, kako slatko. Što? Nema više? Pa dobro, barem mi je mleko ostalo. Jedna kap. Jo, šta se smijete? Jedite već. Da, ja volim kornfleks. Divno. Blago tebi. I meni se jede još.
A sada mleko. A sad ću probati sve zajedno. Gledajte. Ti nisi normalna. Tako sam navikla i tako je zaista ukusnije. Možeš početi, Ema. Čekajte, treba uzeti činiju. Nisam znala da smo mogli tako. Što da ne? Joj, kakvo teško pakovanje. Sipat ću kornfleks u činiju i dodati mleko. Nice. Joj, kako je veliko. I teško. Kuh, da, uradila sam to. A sada mogu probati. Neverovatno. To je jako ukusno. Super. Bravo, svaka čast. Dobro je da sam dobila malo jaje. Hej, zašto jaje tako veliko? Oh, kakav užas. Ha, izgleda da je Vita imala najmanje sreće. Prestanite da se smete. Hajde, Casey, jedi svoje jaje. Ne, Alex, hajde prvo ti. U redu, u redu. Potrešću ovo jaje. Pokušat ću da zagrizem. Nešto neće. Okay. Pa dobro, ne može. What? Znaš šta, imam nešto za tebe. Alex, izvoli. Hvala, Casey. U redu, idemo. O ne. O ne. Ajoj, odvratno. Kakvo veliko žumance. Fuj. Povratiću. Baš si smešan, Alex. Jedi bolje svoje jaje, Casey. Lako. Pogledajte šta imam. Šta je to? Za početak moram sve pripremiti. Razbijemo jaje na tigan i pržemo ga. Op, savršen doručak je spreman. Wow, cool. Vreme je da jedem. Jao, to je baš ukusno. Peto, sad je tvoj red, Vita. O ne. Šta je to unutra? Ovde su potrebne ozbiljne mere. Wow. Treba će mi nešto za zaštitu. Ne razumem šta će da uradi. Jao, pazi se. Joj. Da vidimo šta je unutra. Ajoj, pazi malo. Wow, koliko slatkiša odjednom. Oduševljena sam. Cool, Vita, daj mi barem nešto, molim te. Pa... u redu, izvolite. Eto vam. Cool. Jo, baš je slatko. Mi. Wow, kakve divne pahuljice imam. Neverovatno, sve je tako ogromno. Ups, izgleda da nemaš sreće, Vita. Pa šta, smejte se koliko hoćete. Oho, takav prijatan zvuk. Šta? Samo jedna? U redu, imam još i mleko. Šta? Samo jedna kap? Jao. Jadna Vita. Bolje jedi svoje pahuljice, Alex. Vrlo rado. Cool. To je baš ukusno. A sad ću popiti mleko. Da. Wow, izgleda super ukusno. A sada sve istovremeno. Ekstra. Da, ovo više ne izgleda tako ukusno. To je to, bilo je super. Casey, sad ti. Joj, kako popiti toliko mleko? Imam ideju. Sipat ću kornfleks u lavor. Da, tako je. Oho, Casey ima baš mnogo kornfleksa, blago njoj. Juhu,
кіша от похоліця. Кул! Хватай, хватай то! Супер! А сачо додати млеко? Какова лепота! Благо мені! Па, време да пробам то! Ово изгледа яко укусно! Слажам се! Питам се колико ће времена све то јести. Погледе какве смешне репићи имам! Коначно сам све појела! О, шта се десило? Изгледа да је неко прејео. Јој, нешто ми није добро. Каква мала тортица! Каква велика и укусна торта! Ей, Вита, види шта је Кейси добила! Ајој, благо њој! Јао, имам најболју торту! Алекс, а твоја тортица је току мала, бебица! Смејте се, а ја ћу почети да једем. Чак имам и вилјушку са ножем. Одговарајуће величине. Па, сад ћу да пробам. То је баш укусно. Мислим да је боље појасти све одједно. То је било супер. Хајде, Вита, сад ти. Са задовољством. То је заиста укусно. Одушевљена сам. Јој, како неурадно једе фуј. Желим да је поједем целу. Не могу да се зауставим. Ајој, сва је у плавој боји. Ей, шта се смејете? Кейси, боље једи своју торту. Врло радо. Ајој. Не могу то да гледам. Укусно. Не разумем, шта је са вашим лицима? О, не! Јао! Ого, страдала је од собствене торте. Добро је. Јој! Ово се такође може појести. Пробаћу ја мало. То је мој омилјени маншмелу. Слажем се, маншмелу је стварно екстра. Јест, али зашто ви имате тако много? Ја само један маншмелу. Али већ знам како ћу да га поједем. Сви воле печени маншмелу, па зашто га онда не бих направила? Али то неће бити само печени маншмелу. Користит ћу га као прелив за ове колаче. Како укусно! Не требају ми више гомиле маншмелува. Хоћеш можда да се заменимо? Слажем се! Супер! Заиста је врло укусно! А ову целу гомилу маншмелова ћу помешати са чоколадом. И помоћи ће ми у томе љути табаско сос. Љути сос? Али зашто? Сад ћете сазнати. Јо, сада ће изгорети. Заједно са свим слаткишима. Смирите се, све је супер. Сад имам целу чинију сосе за колаче. Стани! Упс, изгледа да сам мало претерала. Шта то радиш? Зашто се мураш? Нисам хтела. Хајде да се заменимо. У реду, хајде. Супер! Сад и ја имам колаче са укусним топленим маншмелувом. Имаш баш puno. Могла си и тану да даш. Баш си безобразен. И тако непристоен. Спремит ќу ти још соса. Опет спрема нешто укусно. Овај пут ќу направити не сос, већ коктел. Додаћ у њега свакакви слаткиша. Ти си геније. Ставит ћу јагоде и бомбоне. А то све се може прелити шлагом. Изгледа врло укусно.
Много. Дай да пробам. Онда и мені. Шмірите се. Їдете свій маншмеллоу. Опа, мой омилені Доритос. Још какво пакуванје. Огромно је. Ні тачно, моје пакуванје баш мало. Штета, али ја ћу јести свој чипси. Како укусно. Ни ја не могу више да трпим. Треба ми табаско. Хеј! Пази! Јао, колико лјутог соса! Знам, али ја сам храбар, тако да се не плашим. Вау, стварно си храбар! Али то јеш низве. Дорито се може умакати у врло укусан сос. Тако постају још укусније. Укусно кажеш, онда дај мени да пробам. Шта укусно? Па то је ватра! Јој, како лјуто! Шта је било? Е, више нећеш да ми крадеш чипси. Хитно ми треба нешто да поједам. Не помаже, дајте ми воду. Ево сос, може помоћи. Дај го ваму, пажури. Такође је лјут! Како то једеш? Како си нежна. Джулија, једи сад ти. Сад ја, али имам тако мало чипса. Ма шалите се, то су неке мрвице. Да, буквално су мрвице. Вау, ипак сам имала среће. Чипсеве су баш велике. Мислим да ће се сигурно најести. Сада моје чипсеви изгледају јадно. Бубеницу су кул, али само кад су велике. Kao kod mene, pogledajte kako je moja velika. Neka imaš veću lubenicu, ali moja sigurno nije manje ukusnija. Sad ću da je probam. Da, baš je sočna i slatka. Samo jesti lubenicu je dosadno, zato ću ja uraditi nešto posebno. Šta to radiš? Šta će ti rupa u lubenici? Treba mi da popijem sav ukusni sok iz lubenice. Jao, prelep je. Šarlota, ostali si samo ti. Znam. Ja ću jesti lubenicu na staromodan način. Kašikom. Jao, kako je lepo. Ukusno je baš sočno. Super. Cool. Da, izgleda sjajno. Ne samo izgleda, već i jeste. A sad se u lubenicu može sipati neki sok. E, sad je još lepša. Soka ne može biti mnogo, sipat ću još. Kako je to cool! Volela bih da probam takvu lubenicu. To ću upravo da uradim. Ja, ovo je magično. Onda ćemo i mi probati. Ne, ne, to je sve moje. Ne želim da delim ni sa kim. Cicio, hajde da usipamo malo mentosa. Hajde. Oh, šta si uradio? Sada sam sva mokra i užasno lepljiva. Super, Nutella, ali zašto tako malo? A kašika je velika. Meni je sve savršeno. I kašika je normalna i Nutella. Slažem se. Pogledajte samo koliko ja Nutella imam. Pa to je super. Da, baš cool. Mnogo mi se sviđa. Pogledaj ga već jede, a meni je kašika mala. Pa hajde da se zamenimo, ja naprotiv imam veliku. Ne, ne možete da se menjate, to nije po pravilima. Tako se sigurno nećete zameniti. Ma šta je ovo bre? Kako to nije sramota? U redu, morat ću onda da jedem ovako. Ukusno je, ali umorila sam se već da jedem kašiku. Znam, i meni se baš sviđa da gledam to. Prosto mi je također nezgodno jesti. Jako Nutella je jako ukusna. A možda da prigrizem konopac? Da, to nam može pomoći.
Mislim da sam im trebao i usta da zatvorim. Šta? Mogli su se tako lako odvezati? Šarlota, predlažem da vežem ovog genija. Potpuno se slažem. Ne, nemojte biti tako žestoke. A sad ti moramo zalepiti usta. Da manje pričaš. Pričaj, pričaj. A mi ćemo pojesti tvoju Nutellu. Kako cool, to je moja omiljena žvaka. A ja imam ih mnogo. To i ja sam dobio mnogo. Vidi kolika je. A vaše žvake su sitnice u poređenju sa mojom. Pa daj nama onda. Sklonite ruke, moje je. Dobro, onda ću ja početi. Pre žvakanja moram ih otvoriti. Hej, zašto bacaš u mene? Izvini, nisam htela. Sad ja. Pazi, boli me. Izvini, nisam htela. Imam ne samo najveću, već i najukusniju žvaku. Sad ja mogu probati svoju hubabubu. Kako ukusno. I meni će biti ukusno. Ali i dalje želim da probam tvoju žvaku. Jel hoćeš? Izvoli. Kako si nevaspitan? Ma daj. Meni više ništa nije ostalo. Moram uzeti od Itana. Ne diraj. Šta si uradio? Zašto se pljuješ? Da bi manje krala. Pljunuo me je. Da uopšte nema savesti. Prestanite da pričate, bolje pogledajte kakav ću balon da naduvam. O ne, ovaj balon će nas progutati, a onda će eksplodirati. Moramo da ga probušimo. Bilo je zabavno, jel da? Opa, osjećam da ćemo dobro jesti. Jao, pogledajte koliko Skittles bombona. Možemo li da ih probamo? Prvo moramo pogledati kartice. Jao, bit ću najsporija. A ja sam najbrža. Srednja brzina, odgovara mi. Neće mogu biti vreme. Počinjem. Joj, to je prebrzo, čak i za mene. Znam. Znam kako bez problema pojesti bombone za nekoliko sekundi. Moram ih rasporediti po bojama. Super, izgleda ekstra. Kako si lepo to izmislila. Hvala, bila sam u pravu. Jesti kroslančicu je baš zgodno. Wow, sav jezik mi je žut. Cool. Pa dobro. Uskoro će se obojiti i u druge boje. Pokaži. Hoću da ga vidim. Stvarno, sad je tvoj jezik zelen. To neće dugo trajati. Mislim da će na kraju biti ljubičast. Hajde da proverimo. Raznobojni je. Nisam to očekivala. Ako si završila, vreme je ja da počnem. Joj, nisam trebala bacati bombonu. Daj da ti pomognem. Otvori usta, ja ću ti bacati Skittles. Jennifer, ti nisi ništa bolje od mene. Nijednog pogotka. Ma daj, ali to je bilo zabavno. Rado bih se vam pridružila, ali moram da jedem. Jao, bombone se tako brzo završili, nisam ni primetila. Eto, zbog tebe nisam mogla da ih probam. A ja sam tek počela. Stavila sam u usta samo jednu bombonu. Mija, preklinem te, požuri ili ćemo ostariti dok te budemo čekali. Ali postoji jedan način da se to izbegne. Razumem, hoćeš da pomognemo mi? To je odlična ideja. Mi smo pravi tim. Zapravo nisam tražila pomoć. To su moje bombone. Kate, brže. Mija hoće iseći naše slamke. Gotovo. Neću vam dozvoliti da mi ukradete slatkiši. Sama ću ih pojesti. Ne mogu da verujem. Zakasnila sam. Nisam stigla. Ali sad možemo preći u novu rundu. Pitam se šta nas čeka ovaj put. Nutella, to je baš lepo iznenađenje. Brzo uzmite kartice. Eto, više nemam gde da žurim. A šta je kod mene? Super, bit ću najbrža. A ja sam dobila srednji tempo. Gubitnice, danas sam ja imala najviše sreće. Jadna Kate, neće joj biti lako.
Nema veze, snaći će se. Ja sam već počela, ali mi smeta pakovanje. Moram ga probušiti. Nadam se da će mi moje oštri nokti pomoći. Super! Konačno mogu pojesti čokoladni krem. Kako je slatko! Gledam te, Mia, i postajem sve više gladna. Niko ne može ostati ravnodušan prema Nuteli. Moram da se ubrzam. Uzimat ću više Nutele. Tvoj, ovo više ne izgleda lepo. Baš me briga, bitno je da je ukusno. Nikad nisam jela toliko Nutele odjednom. To je pravi raj. Već su ti sve ruke u čokoladi, ne bi ti smetalo da se opereš. Malo kasnije, sad imam važnije posla. Ponašaš se kao prase. I ja ne mogu to gledati. Onda ne gledaj. Prestani da me ometaš, Jennifer. Zar ne vidiš da sam zauzeta? I ja sam zauzeta. Moram otvoriti svoju Nutelu. Ispada da to nije lako. Wow, koliko Nutela na mojim rukama. Moram je odmah pojesti. Jo, teglica je prazna, šteta. Ješće ono što je ostalo. Brzo ću. Nadam se da će se to uskoro završiti. Čestitam, Jennifer. Konačno je stigao red na tebe. Koliko dugo sam to čekala. Jedva čekam da probam čokoladu. Drago mi zbog tebe, ali bilo bi bolje da daš Nutelu meni. Šta još? Već si pojela svoju porciju. Sad je moj red. Super, ide mi pravo usta. Čak ni kašika nije potrebna. Možda ćeš se ipak predomisliti, Jennifer? Nećeš? Onda ću morati da iskoristim rezervni plan. Ješću krem dok niko ne vidi. What? Ne razumem zašto se krem ne lije. Malo pre sve bilo u redu. Glupačice, ništa nije razumela. Onda ću ponoviti svoj trik. Super! Awesome. Eto, opet nema ni kapi. Šta se dešava? Moram se koncentrisati. Ukusno! Shvatila sam. Nije za sve kriva. Okej, sad ću je naučiti pameti. Pokušat ću ponovo. I ja isto. Joj, kako boli. Odavno sam shvatila to, Mia. Tako ti treba. Gotovo. Ja sam završila. Znači, ostala sam samo ja. Ali ja nemam gde da žurim. Za početak ću polako otvoriti teglicu. Jao, koliko više. Ne mogu toliko dugo da čekam. Hvala što si mi pomogla, Mia. Ali nemoj biti nervozna. Opusti se. Ovo mogu i sama. Mislim da ne. Moram opet da ti pomognem. Gotovo, izvoli, Kate. Jedi. Kako si dobra, Mia. Pravi si prijatelj. Hvala još jednom. Zahvaljujući tebi mogu probati Nutelu odmah. Možda i tu ti treba pomoć? Ne, ne. Ovo ću definitivno sama. Čokolada je već tako blizu. Jennifer, probudi se. Ne mogu više da sedim. Oh, već osjećam čokoladni miris. Kako ti ide, Kate? Konačno si probala Nutelu? Jennifer, vraćamo se. Bilo je ukusno. Hvala što ste me sačekali. I gde je naša hrana? Oh, vidim sladoled. Porcije su baš velike, super. Jedva čekam da pogledam kartice. Jo, ja ću biti kornjača. A ja mogu da pritisnem gas. Nije ni srednja brzina loša. Pa, hajde da se raskladimo. Jennifer, da li bi mogla da oslobodiš kašiku? I meni je potrebna. Da, naravno, daj mi malo vremena. Šta to radiš, Mia? Žao mi je, ali ne mogu da čekam. Želim da pojedem svoj sladoled pre nego što se otopi. Ne mogu da dohvatim. Zaglavila se. To, uspela sam. Sad imam sladoled na štapiću. What? Super. Šta ti je, Mia? Ništa, sve u redu. Samo je ovdje postalo malo hladno, ali sve je pod kontrolom. Nešto, nisam baš sigurna u to. O ne. Mia se potpuno smrzla. Šta hoćeš, Jennifer? Da li zaista želiš da koristiš vatru? Previše je opasno. Bolje uzmi fen za kosu. Come on!
ponovo mogu da se pomeram, ne zaustavljaj se, Kate. Hvala puno. Ispada da moja vatra više nije potrebna. Tako je. Hajde da je sklonimo. Pošto je sve u redu, mogu li sad da probam sladoled? Inače, već imam dobar plan. Želim da napravim kornet. Biće veoma lijepo, vidjet ćete. Super! Nisam očekivala da će biti toliko dobro. Jao, koliki sladoled imaš, neverovatno! Zašto si me udarila, Kate? Verovatno zato što si htjela da pojedeš njen sladoled. Pa, to bi stvarno bilo dobro. Izvini mi, ali sladoled je moj. Ja sam ga spremila i ja ću ga pojesti. Kako je ukusno. Oduševljena sam. Sa svake strane sladoled prelep. Ni malo ne sumnjam u to. O ne, moj kornet će sada pasti. Tužno. Ne brini, Kate, dešava se. Ostala sam samo ja. O ne, moj sladoled se otopio. Kako to? Bingo! Pa, dobro, u tome ima i prednosti. Sad ga mogu popiti. Pazi, Jennifer, molimo te. Ne brinite, neću nikoga poprskati. Pokvasila je svu odeću. Da, ali bilo mi je lepo.